Pozdrav, unapred se izvinjavam na smetnji. Nema, prijatelju, nikakve smetnje, slobodno pitaj. Trebao bih savjet da budem precizniji plan ishrane. Otac mi ima holesterol, nikako da ga skine. Nisam znao gde drugo da se obratim gospodinu Miroljubu, pratim vaš kanal, verujem da on zna kako to rešiti. Pa bih vas ovim putem zamolio, ako moguće, da mi pomognete nekako. Savjet za holesterol. Pa vidi, prijatelju, u biljkama nema holesterola. Znači, ako bude bio na biljnoj hrani, rešit će problem. Naša jetra proizvodi holesterola dovoljno koliko je potrebno našem organizmu, tako da mi ne moramo uopšte da unosimo holesterol. Najbolje i najjednostavnije to je da primenjuje paket zdrave hrane za 7 dana, koji možeš da nabaviš preko sajta ipmproizvodi.com ili da otac pređe na biljnu hranu, što više svežu i sirovu, i da pije dosta vode, da izbaci kafu, rafinisane proizvode, čokolade, keksevi i ostalo iz prodavnice, i problem se brzo rešava. Šetnja takođe, mora se šetati.